Danijela, dobar dan. Dobar dan. Čujemo se dobro, je li tako? Da, čujemo se. Ajde da te pitam, kako je vreme u Nemačkoj? Ovde počinje sneg ponovo. Ovde je hladno i ima malo snega. Dobro, naša glavna vest, prva vest je sada i narednih dana kakvo će vreme biti. Kažu hladno, sneg, ali neće biti kiša. Evo još jedna informacija za tebe, da videla si, pretpostavljam, da se Nišava vratila u korito, ali da su tragovi izuzetno loši. Ti si danas dobila jednu dobru informaciju, pa ajde da je kažemo. Stigao je broj žiro računa za uplate iz inostranstva za opštinu Pirot. Gradska uprava poslala, je li tako? Jes, tako je. Dobro, ja ću te zamoliti, s obzirom da mi to nismo dobili, da nam pošalješ kako bi prosledili dalje. E sad, koji su dalji koraci? Vi imate svoj plan. Da, mi ćemo dalje da reklamiramo i delimo snimke sa lica mesta i broj žiro računa, pa gde ćemo kako će akt dalje teći. Ja ću vas dalje obaveštavati. Ono što sam te razumeo, što si mi rekla, to je da u Nemačkoj se malo piše, malo objavljaju informacije sa juga Srbije, ovde gde je naša muka, da ih ima više o zemljotresu, ali dobro, tako je kako je. Pa mi smo razgovarali malo pre da ti i tvoj suprug možete slobodno da koristite sve naše klipove sa portala i da delite dalje, s obzirom da ti imaš i svoju grupu žene u Nemačkoj, ili tako beše nekako, u Njemačkoj. Nije moja grupa, a ja sam članica, ali potrudit ćemo se da izreklamiramo. Dobro. Prve reakcije kada budu, prve informacije kada budu, stojimo ti na raspolaganju. Mi ćemo biti samo veza između vas, tebe, tvog supruga i svih humanih, sa ljudima kojima je naneta velika šteta, tako da će oni, vi ćete to znati, oni će znati i na takav način ćemo činiti nešto što je dobro. Naravno, tu smo da pomognemo koliko možemo. Dobro, hvala tebi, hvala tvom suprugu, hvala svim onima koji će videti i ovaj klip, tako da nadam se da će već narednih dana prva sredstva na žiro račun gradske uprave devizni početi da stižu. Mnogo hvala i pozdrav svima, tebi, tvom suprugu i svima koji će želiti da nam pomognu. Hvala vam. Pozdrav. Ćao. Pozdrav.